Savetovalište za mentalno zdravlje do kraja ove godine treba da preraste u centar, prvi ovakve vrste u Srbiji, koji će na drugačiji način pristupati osobama sa mentalnim poremećajima. Glavni cilj je da se spreči stigmatizacija ovih osoba, ali i da se uključe u zajednicu. Centar će raditi po ugledu na italijanske, jer u toj zemlji već dugo nema psihijatrijskih ustanova. Centar za mentalno zdravlje bi trebalo da bude otvoren ono što jeste datum, 15. decembra ove godine. Mi smo u fazi priprema, znači odmakli smo, negde smo na pola, prostor smo odabrali, donatora za opremanje prostora smo našli. Imamo apsolutnu podršku Skupštine grada i podršku rukovodstva Doma zdravlja. Centar za mentalno zdravlje biće prvi takve vrste u Srbiji. O njegovom značaju je potpuno izlišno govoriti kad se zna na koji način funkcionišu centri. To su jednostavno ustanove koje pružaju osobama sa mentalnim poremećajem najmanje diskriminušuće lečenje, lečenje koje podrazumeva jedan socijalni, biološki, psihološki pristup, znači jedan sveobuhvatan pristup, a ne samo jednu terapiju. Usluge će dobijati od celog našeg tima, znači bilo da je u pitanju psihološka podrška, socijalna, psihijatrijska, ono što već radimo, to je rad na terenu, znači rad u zajednici. Mi smo već od kad smo osnovali savetovalište, već se približili jednoj cifri od 500 poseta osobama sa mentalnim poremećajima, znači jedan sveobuhvatan pristup. Naravno, razvijat ćemo službu kroz vreme, Kragujevac treba da ima po svom broju stanovništva oko 4 centra za mentalno zdravlje. Već smo već onako na moje zadovoljstvo imali neke pregovore i gde bi mogo da bude drugi. Znači, to je jedan pristup koji od koga će zaista dobrobit imati najveći grupa koja je najugroženija u svojim ljudskim, u remećenju svojih ljudskih i civilnih prava, to su osobe sa mentalnim poremećajima. Jedan od uslova za osnivanje centra jeste i formiranje udruženja osoba sa mentalnim poremećajima. Ovako udruženja već postoji u Srbiji, a svoje iskustva preneli su Kragujevčanima. To je jedino udruženje u Srbiji koje se bavi pomoći i podrškom osobe sa neurozom. To su neki lakši oblici problema mentalnog zdravlja, znači depresija, anksioznost, fobije, najčešće su sociofobija, agorafobija, strah od otvorenog prostora, znači strah od ljudi. Sa druge strane, mi našim korisnicima nudimo više različitih mogućnosti gde oni mogu da ojačaju ili sa druge strane možda i da steknu neke prijatelje, što da ne. I to su različite radionice, grupe samopomoći. Grupe samopomoći su neformalne grupe koje okupljaju ljude sa sličnim ili istim problemima i oni mogu različite, da kažemo, mogućnosti tu da steknu. Između ostalog, da ojačaju, da razmene iskustva i da iz tuđeg i svog iskustva nađu rješenje za svoje probleme. Osim tih grupa samopomoći, mi imamo i različite kreativne radionice i druge mogućnosti gde osobe mogu da provedu i kako mogu da provedu svoje vreme. Udruženje se bavi osobama sa mentalnim poteškoćama. Udruženje broji oko 23 člana, od toga 10-15 aktivnih koji stalno dolaze na radne terapije, na sastanke. Sad smo oformili mrežu udruženja, znači sa 8 udruženja iz Srbije koja se bave sa osobama sa mentalnim poteškoćama, to je mreža Naum. Svi se zalažemo i trudimo za prava korisnika psihijatrijskih usluga. Imamo u okviru udruženja, imamo radionice, imamo radne terapije. Jednostavno želimo da pomognemo osobama sa mentalnim poteškoćama, da ne budu na margini, nego da se malo čuje za njih, da, eto, moj neki slogan je, znači, u toj priči svi smo mi jednaki, znači ne treba ljude sa mentalnim poteškoćama stavljati u koš pacijenata ili bolesnika, da tako kažem. Okupljamo za sada 9 članova, s tim što je 5 aktivno, baš u onom domenu odvija se kako smo i naumili, stvoriti jako jezgro, svojstvo jezgro i onda okupljati članove okolo. Za sad imamo 5 aktivnih koji su prepoznali značaj i potrebu zračka i ti ljudi
aktivno učestvuju svim, dolaze redovno na sastanke, učestvuju u svim zbivanjima. Osjetili su promjenu u kvalitetu života. Pa evo, ja sam profesor engleskog u penziji. Znači, u zračku sam od početka. Počeli smo da se okupljamo neformalno od prošlog oktobra, pa smo sad od 2. aprila, kao što je rekao predsjednik, formalno oformljeni. Pa bitno je reći da u mom slučaju ja sam bila prilično izolovana ranije i teško sam sklapala prijateljstvo i tako dalje. Međutim, sada sam sklopila puno novih prijatelja, sad držim časove deci, ponovo sam među ljudima, ja sam oduševljena i baš sam i pričala za Valjevsku televiziju, da se meni otvorio novi prozor u svet. Kao da nešto, sad sam progledala ponovo i sad je sve, ide nekim svojim tokom. Znači, mi počnemo svoje sesije sa čitanjem poezije. Ja pišem pesme, evo i ponela sam pesme jednoj pedagogici iz Renjanina da pokažem. Znači, čitamo poeziju, pa imamo slikarsku radionicu. Imamo, još uvijek nismo oformili grupe, onako pojedinačno, da baš funkcionišu sa velikim brojem članova, ali bit će i to. Kako je uopšte ovo uticalo na vaše zdravlje, dakle? Pa, blagotvorno, zato što sad sam samostalnija, sad već mogu da izađem, da stanem, evo sad pričam i pred kamerama, što je bilo totalno nezamislivo pre. Meni je ovo sad potpuno kao da mi neko, ne bi verovalo da mi neko priča. Povezivanje udruženja osoba sa mentalnim poremećima pomaže Caritas. Prevencija mentalnih bolesti ne postoji u društvu, a kada i do njih dođe, sistem podrške zajednice nije adekvatan. Mi sprovodimo projekat koji ima za cilj stvaranje mreže udruženja osoba sa narušenim mentalnim zdravljem, udruženja pacijenata, osoba sa mentalnim smetnjama. Tako da naša ideja je bila da povežemo sva ta udruženja koje postoje od severa, od Novog Kneževca pa do Pirota, kako bi oni ojačali međusobno i kako bi mogli onda da zastupaju svoje interese zajedno dalje pri ministarstvima, pri drugim institucijama i prosto nešto radili sami za poboljšanje svog položaja. Da li mislite da postoji onda stigmatizacija ljudi sa ovim oboljenjima u društvu i zašto je bitno da se radi na tome? Da, stigmatizacija definitivno postoji, to je ono što nama kažu naši saradnici iz udruženja, ali postoji tako lepi primjeri gde rad u zajednici pomaže mnogo probijanju te stigme i smanjenju, tako da i osobe koje imaju neki problem mogu lakše da pristupe, da budu članovi zajednice aktivnije nego što su to do sada radili, ali uz pomoć drugih ljudi koji znaju kako se i oni osjećaju, koji misle probleme i tako nekako u tom društvu i zajedno mnogo lakše prevazila te prepreke na koje ne ilaze, koje uzrokuje sama ta stigmatizacija. Kako je najavljeno, do jeseni će biti osnovano udruženje osoba sa mentalnim poremećima i u Kragujevcu. Potrebno je iz razloga jer dosta ljudi ima nekih problema za koje ne znaju uopšte, nisu svesni. I zbog tog razloga je potrebno neko mesto gde neko može da im pomogne da uvide te stvari koje njih muče, da bi oni mogli da ih prevaziđu svesno. To je moje mišljenje zbog čega je ovako udruženje potrebno. I zbog toga sam ja ovde, da bih pomogao ljudima i sebi takođe, meni to pomaže da pomažem. Mi ćemo u narednih nekoliko meseci napraviti udruženje. To udruženje ima naravno za zadatak upravo da promocijom i terapije u zajednici i uklopit će se, znači, sa otvaranjem centra, ima znači za zadatak da promoviše mentalno zdravlje, da promoviše jednakost, da promoviše svoje postojanje i na taj način faktički da skrene pažnju na njihove probleme, a najbolje o njihovim problemima mogu da govore oni sami. Otvaranje prvog centra za mentalno zdravlje u Kragujevcu i u Srbiji će pokrenuti novi pristup lečenja u zajednici, posebno kada se zna da je za godinu i po dana rada savjetovališta pri Domu zdravlja pomoć potražilo više od 900 građana.